Jelena, molim te, pojavi se. Zašto još uvijek nema Jelena? Jelena, pojavi se, molim te. Kako sad ovo mami da kažem? Što se mora, nije teško. Mama, Jelena se izgubila u šumi. Kad te pojeo medved, meni je stvarno žao. Daru i ja smo spremni skoro, ali ostale spavaju. Moram ići do doručka. 5 minuta do doručka. Moram tako naglo. Tamo sam sanjao što kup. Zmini vesti. Šta sanja? Kad sam naglo video svetlo, sve sam zaboravio. Ovoga se zove Dario Lud. Leto je s pticom. Malo pre sad tu leteli golubovi. Tača kruža oko drona, znači ono srce mi je bilo stalo. Ali dobre, živi smo i ljudi idemo odmah na skijanje. To je prvo da uzmemo opremu, da naučimo da skijamo. I tek onda skijamo. Stigli smo u centar. Gotovo da kupim rukavice. A to s barbikom uzmi. Ovo deluje cool. Tu ljudi uzimamo opremu, a ovo su pevo skije za tebe, vidi, ovo ti je taman. Obuvamo se, ošte jedan fun fact, meni si ide u WC. Vi imaš WC ovdje? Kako? Iću u WC. Ovo je ženski, to je muški porek. Ja se pobjela. Gota našla bubice. Došli smo naravno u zabavište, to nam izgleda kao da je ravno na kameri, malo ima nizbrdo. Vreme je baš odlično, a pogledajte od koga uče Vesić, Goca i Jovana. Šta mislite? Od nikog drugog nego čika instruktora, legende, Kopaonika. Sećate se njega iz prošlih epizoda, ludih trikova i ostalih zezancija. Pogledajte. Nema slobodnih dana za ovog instruktora. Svaki dan nova lekcija. Svaki dan ista lekcija. Sad ćemo polako da naučimo naše tijelo na tu kliznost. Znači, svi refleksu kad krene skije naprijed idu nazad. Dok oni uče, ja i Eca kao znamo, pošto smo preživjeli prošle godine, ja mi za to dovoljno. Dovoljni dokaz da znamo. Sad ćemo ja i Eca spustiti prvo sami. Ajmo Eca. Ja možem da kreneš. Aj trkamo se do dole. Veli pasu, bro. Boostovo mi instruktor. Oho. Moj ljudi, ja sam ovo zaboravio u pulu. Jecima, ajde da me zaobiđeš. Nema šalice. Daj mi lažu nadu. Oh my god, jecu brzala. Ovo izgleda dobro. Neće kažu da isti osjećaj kao na bajsu, on kao ako jednom naučiš da voziš bajsu, za uvijek ćeš znati. Ali definitivno je dosta lakše. Inače ljudi, ako planete idete na skijanje, nema povoljnijeg i boljeg instruktora. Mislim, znam da je subjektivno. Zašto ono, ja obožavam njega kao čovjeka, ali generalno nema boljeg instruktora na Kopaoniku. Evo, tu će biti njegov Instagram ako hoćete. To je ako budete išli na Kopaonik i htjeli da naučite da skijate. Dobro ćete se zabaviti, a i naučit ćete sve. Nema čega da se bojite. Jutro s Vesi nije bio sigurno da li će se skija. Na pola časa hoće, vrat. Ja je se različno da preskočimo prvi raz, da odmah krenemo u peti. Ajmo, pametni smo mi, hej. Samo da ne, ono nema veze. Sve ostalo je podnošljivo. Dobro, Jeco, nemaš visoke standarde, priznajem, znači ono. Ne može niže od toga, sam ne preživim. Jedno niže od toga sam da ne ubijem još nekoga. Da, ej da, ej da. Od te sve. Neću da se digam, dobro je meni ovdje. Ti šta da preskačem 4 razda? Što ste podržao? Ja te važem, ti kažeš ne, ona je glupa, si ne budu to da uradimo. Ne ti, hajmo, hajmo. Ja samo nadam najboljem. Biti pozitivan je jako bitno u životu. Spadaj mi ove gaće, tam tako nervira, brad. A jelno, u moje glavi, ovaj vrh je bio mnogo niži, brad. Aaaa, mi ćemo poginat. Sve će biti okej, jelno. Lepo nam je rekao instruktor, prvo se zagrejte. Ćemo da dižemo polako. Hajmo. Hajde, jec. Dobre. Niko nas nije pao dobre. Živi smo ljudi. Bitno je jelno da kočimo. Nekaj me sa srećom. O bok te, šta je ovo, klizim sa strane. Ja sam neće obrzavati, idem ja plaću.
Super nam ide, ja se dobro osjećam. Meni za sada ljudi super. Evo i jete ubrzalo. Ne, ne, tu piči, nemoj koči tu. Sad već moram kočiti, oj. Super ljudi, ja stvarno odlično osjećam. Iskreno, osjećam se kao da bukvalno nastavljam od prošli put. Čak se osjećam bolje, još sam u fullu odmoram. Prošli put se ono raspada zadnji dan. Aj, moram ja da probijem led. U ovom slučaju da probijem sneg. Pažnja, ide amater. Sad ću da ubrzam, idem u šumu. Lagano, idemo u šumicu. Bukvalno sve mi se vraća. Puno ima male dece, brat. Zar ne idete vi u školu, sreda je, brat. U četvrtak, ne znam. Ne znam da je jeca, ali meni je super. Jelena! Valja će jeca zna da dođe, ali ja znam da je jeca, ljudi. Ja sam skoro zaboravio. Jelena, molim te, pojavi se. Zašto još uvijek ne imam Jelena? Jelena, pojavi se, molim te. O, o, o. Kako sad ovo mami da kažem? Što se mora, nije teško. O, mama, Jelena se izgubila u šumi. Brat ne pojeo medved, meni je stvarno žao. Okej, okay, ajdem. Hej mama, imam jednu dobru vest, imam jednu tužnu vest. Dobra vest je da niko više neće dobijati loše ocene iz hemije. Druga vest je da sam izgubio Jelenu u šumi. Jeco! Ništa mama, čao! Ja sam i dva mama se ti izgubio. Gordana? Nemam straha, a? Ko je najbolji učenik? Jer vi znate da sam ja doktor za strah. A ko je najbolji učenik, brate? Ti si dobro. Ne, tako meni uradio. Ne ide to tako baš lako, a? Ha, da te gurnem, ajde, može. Ajde, ajde. Početnici su i dalje, početnici. Nastavljamo dalje. Što ne, baš je bilo zabavno prvi put. Ajmo još jedan krug. Normalno svoj prvi pad nisam snimio. Ušao mi sneg u dupe, moram definitivno uzeti regere. Bar se malo osvežio, pošto je toplo. Jer je toliko hladan napad, sad se znoje iznutra. Sad mi je ono clean start, restart. E tamo sam se podsjetio da možeš pasti na skijanju. To dobro sam pao. Ali zato je jeca nastavila u fullu. Dobre, niste slupali, ajmo šumo! A ja direkt iza tebe da si pao, ne bilo dobro. Znači mi nije normalni, bro. A preživimo ovu godinu, sve će biti super. Evo, ovi su prešli na prvi razred. A pogledajte ovo. Sedim sam, brate, niko neće da sedi sa mnom. Jeco! Maši! Eno, Jeco tamo. Ne znam kako ću ustati. A joj, Jeca da ustaje bez mene. Ne veze, snimit ću ako niš drugo. A ljudi, odlično, ove godine je baš... Nako nije toliko sneg, mislim ima snega koliko hoćeš, ali nisu jelke skroz bele i ne pada sneg, ali zato je mnogo lepše za skijanje, ono baš je uživancija. Drago mi da ovi polako uče, mislim da ću u sljedećem krugu ići kod njih da vidim kako oni skijaju. Pa onda vjerojatno idemo svi na ovu istu stazu da smo mi sami. Najsmješniji mi deo što vidim je i znam da paniči, a ne vidim je lice, znam da je nije dobro. Uspela lagano jecu. Preživjela si, a? Čuvam ljudi bateriju kad dođu ovi početnici na ove staze. Mi već nismo zanimljivi. Jelena, tebi ide katastrofa, a? Ja, brate, plašim se na ovom. Ja sam bio ništa ne znam, ni da vozi kola, ni da plivam, ni da skijam, ništa, brate. Samo kočite i levo desno. Tam desno pa levo, ali koči veske malo šara i god super je. Već samo pravo, brate. Levo, levo, levo. Vest će lud ljudi, ne znam što da vam kažem. Čekajte go, ooo, leske! Vest budala legla direkt u mene. Aaaa, se ubio mene. A nije se udario, tako? Ne. Ja baš ne znam ni dušao. Bešte ljudi od mene, ja sam nesreća. Znači od svih skijaša moram Vesića najviše gledam. Mislim ne na YouTube-u nego uživo. Ćao. Moja slika. Slika? Ajde može. Samo brzo dok ne padne. Ajde. Ne. Eto ga. Momci vidimo se. Ja sam jako brz, nema šanse da mi stignete.
Ajmo, gas! A se ubio svestjem, ljudi, ne jati pojma. Šta bi vestio, beži od mene. Idemo dalje. Ajmo dalje. Napravili smo jedan lepi foto seš. Slikali smo neke fotke iz Instagrama. Znači, ljudi, ja mislim da na ovom kanalu nisam ni plagao svoj Instagram. Ali ajde kao, Dario Kesigi na Instagramu. Ovako je instruktor rekao. Ne, ne, dobro je, super. Polako, svaki put malo ubrzaš, to je to. Desno veske, desno veske. Ispravi sad skije, sad ispravi skije. Nemoj koču više, nemoj koču. Pao veske. Pao veske. Goca ide oprezan i ne vidim je. Ajmo veske. Još uvijek si 1 piksel na ekranu. Ajmo veske, 3 piksela si na ekranu. 3,5. Samo ispravi noge. Kako pržina veske. Ovo će biti timelapse. Ćao! Goco, kadlovanje u hotelu, ne na skijanju. Ti ko da si instruktor, jednako paziš vešće, tako izgledaš. Zbog vam veske. Ćao, jeco! Opa, malo sam previš ubrzo. Joj! Govom se svedlo u mene. Ko tako staje na sve trake, znači nisu normalni ljudi. Eni jeco pala, nisam snimio. Šta je bilo? Pokušala sam da zaključim onako. Kako se... Ajde, skiri, skiri, pobe. Neću. Ja jeca probavam novu traku i dosta je strma. Ajoj, ali je strma, jelna? Au, ne. Oh my god, jelna. A, ovdje ćemo poginuti, jelna. Ništa, jelna, kočimo do dole. Ovako ćemo kočiti. Znači stojim skroz sa strane i idem dole, brate. Znači ovako bih trebao da stojim u mjestu, brate. Jako, jako, jako polako. Koč. Ali ja vam mislim ne sviđa nikako. Promašili smo. Definitivno smo promašili stazu. Ne, nemoj ubrzat. Jelena, ne mogu više da kočim, Jelena, ne mogu više kočiti, ne! Koči, siđe, bole me kukovi. Jelena, ne, koči, bukvalno koči. Aj, jao, jecu. Aj, joj, Jelena. Dobre, ne moraš kočiti. Ti sunce, ste vidjeli ovo? Ne znam, sam snimio, prošao sam liku ispod ruke, jeco. Znaš šta je falo se ubije, ne znam da li se vidjelo. Aj joj. Jeco, pa nije tako strašno, ćemo još jedan. Ćemo opet. Ajde. Ubio sam se. Ajde, debelo džubre jedno. Evo, uspio sam. Kako sebe motivišem negativno. O! Moje me ljudi, gejsi gledali su ispred mene. Ja džaba sam učio sve ono. Oni poslije jedan časa su već bolje od mene. Ubio se veš. Teško, ja? Veš si zaginu. Da me isi još jedan pao. Ja ovo zovem krug smrti. Tu sam prošle godine skoro zaginu. Jako sam se bio ubrzao, daj da pokažem šta se desilo. Ako sam išao pravo, međutim ošto nisam kočio, nisam išao sporo kao sada. Tu ovdje nije bilo ovih ljudi. Jako sam produžio zivicu. Išao sam do kraja tamo. Gdje sam? Vidio sam tri put spao i sam ti snimio. Ko more neko, ko more sa onako najogromnijim talasima ikada. Kad bi još znali da skijavam pa da ne moram gledati pot, možemo gledati planinu, to bi bilo odlično. Ali još nismo dogurali do toga. Ljudi, update, odlično nam je. Malo se smrzavamo do duše, ali evo probavamo nove staze, već se malo oslobodio. Počeo malo i da skreće, a? Počeo malo i da skreće, da sad sam išao ovako direkt talo dole. Jeco, kako je tebi? Ladno, ali jako je dobro. Dok se vesi slika da vam ja pokažem pogled. Znači ono, brat. Ne vidi se ništa, ali... Ljudi, ovaj tu deo, ovaj deo je najbolji. To se ne vidi na GoPro, vidi se sve od ovole i okolo. Sad će vesi ovdje okačiti na story, pa zaprite Aca Veske na Instagramu, pa će biti. Ove padine si i ja bojim. Ali zato Veske si izgleda ne boji. Gle, vesi će, brate. Vesi pun gas. Ubi se vesi. Sad će si i ja ubiti ljudi. Watch out! Watch out! Preživao. Karaman staza mi je omiljena, definitivno. Još najjača scena, na pola staze ima kafić. Evo,
Možeš i WC i sve. Znači, evo, jeca stigla već. Nisi ja bio tako brz. Ode jeca dalje. Aj piče, veske, ja te snijam kao da si u GTA. I brate, prošao si sve, a? Suze ti idu. A to plačeš od vetra ili od sreće. Reši ljudi, pusti suzu. Ja ne verujem. Hitna pomoć ljudi, neko se skršio. Valjda nije velik problem. Gle ovo. Ovo je pravilno skijanje. Izmorili smo se. To je to ljudi za danas, kakav je frizura? Užas, pogledaj se. A baš je loša. To je to ljudi za danas što tiče skijanja. I nam dostajemo opremu. Ajoj. Vidite ste gdje smo uzeli opremu. Stvarno je dobra oprema. I možete misliti kada ono ja i jece koliki smo. Pogotovo ja koliki sam. Uspeli smo da rađem nešto iza mene. To vidiš lagano, vidiš ko se rodi u ovome. Osim što pada. Probaj da šetaš. Ne znam. Vidjet ćeš, probaj da šetaš. Brtalo šeta, brate. Mislim da je apsolutni mrak, ali vidite, lijep zalazak sunca, mašemo.